Prvi put sa nama večeras u našoj produkciji Dunja Popović. Ćao Dunja. Zdravo. Mnogo sam lepih stvari čuo za tebe i drago mi je da si večeras sa nama. Hvala puno i meni je još draže. Znam da dobro pevaš uživo, da imaš pune nastupe, a imaš i svoju pesmu. Imam i svoju pesmu koja je izašla pre skoro 2 godine, ali još uvek aktuelna i vrlo rado je pevam. Da, vreme je uskoro za novu pesmu. Nova pesma izlazi 2019. Pa to sam hteo da čujem, znači iznenađenje od Dunje, nova pesma kako će se zvati ili Tajna? Tajna. Tajna, zove se Tajna. Tajna, da. Hvala ti puno i puno sreća s novom pesmom. Hvala takođe, prijatno.